Alo, dobar dan, da li je to šlep služba? Jesi, izvolite. Koliko naplaćujete uslugu? A ne znam, sam trebao, dakle, dokle? Pa sa livade do cilja na karting stazi. Sa koje livade? Ove, pored karting staze. Ja sam vozio karting i izleteo sam sa staze i vozilo se pokvarilo. Pa treba neko da me dovuče do cilja. Gde si ti ovamo na Zagrebačkom putu? Da. A imaš ti tu nekog starijeg? Tato ili koga? Nema, niko, samo ja i moji drugari, trkamo se. I treba sad neko da me dovuče do cilja. Da te dovučem do staze, jel tako? Ne, i onda do cilja. A ne znam gde ti... Da pobedim u trci. Pa samo krug jedan. Kako pobediš u trci ako su oni svi prošli, a ti isto? Pa krećemo od početka, čekaju mene. I kladili smo su 75 eura. Pa odlično ste se kladili. Samo moram mi daš tu nekoga starijega ko će to da plati. Ja ću. Meni je deda dao za Novu godinu. A dobro što je tebi deda dao. Slušaj mene šta ću ti ja sad kažem. To je mnogo daleko. Nema veze, mi ćemo to za čas. Ja ću da vam platim put i uslugu što me vučete. A kako tebe da vučem? Ti znaš da ja vozim kamion. Pa zakačite me sajlom i trkamo se svi zajedno. Stvarno si dobar. S kime da se trkam, s kamionom? Ne, s ovim mojim drugarima na kartingu. Oni u kolima i ja u kolima, ali zakačen za vas u kamionu. Ma ne, to ja ne radim. Ali dobit ćete novac. Dobit ćete pola nagrade. Hvala, moj kamion nije za trke. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.